šekira. A sve drugo je dobro. Anita, izvoli. Ja smatram da je moj najveći životni uspeh kroz sve godine koje su prošle, koje tek dolaze, moja Aleksa i kući. Neuspeha generalno nemam, niti dozvoljavam da ih imam, ne volim poraz, tako da sve što poželim to i ostvarim, to je to. Hvala, Anita. Izvoli, Pec. Kratko, ali jebitačno. Da, dobro, znam, sve to počelo 2021. Nece je ušao u zadrugu, to ja sam posle, ja sam pisao tada fakultet, išao redovno i sve to. Vremenom se to promenilo zato što Nece imao, eto, to neko učešće u realitiju, gde sam ja i prestao da idem na fakultet i to su sad moji padovi, pričamo o neuspesima, gde sam sedao kod kuće i gojio se. Ja sam imao oko 70 kilo, 80, da kažem. 85. Ugojio sam se, postao, jeo sam i ja na njenu bazu i ovo, posle toga Neca je izašao, zaboravio na jednu stvar koju nije ispričao ovde. Paska, kada smo šetili psa, isto je naišao neki ulični Stafford, pa ga na popa sam ja uzao da razvam to i ostao sam bez, bukvalno sam ostao, rukom sam uzao da razvam psa da bi mu spasio život i ostao sam bez prsta. Bio je, evo ga, sastavljen, ostao sam bez prsta koji je, eto, bio na podu, kažem ti, bio je 95% nepokretan, mogu sam samo ovako da ga pomeram, to je bio neki moj maksimum. Sad, eto, mogu da ga pomeram, hvala Bogu, to je moj uspeh koji sam ovde u 2022. godini doživao. To ti je za bas. Da, da, da. Ne bi problem. Ne zajebao ti se. 2022. Što pred idemo, evo nas, još malo imamo. 2022. gde sam odradio te neke terapije, hvala Bogu, sad je na ND 75% pokretan i mogu da nastavim da vežbam, da sviram i sve to. Sećam se kada je bila ta operacija, ja sam, on kaže, šta radiš ti, čime se baviš, zašto ti trebaju ti prsa, kada ja sviram, on kaže, on me operiša, kaže, e, šteti, kada onda peva, I feel good, i to mi je bila i smiješna situacija, on mi tamo popravlja prst i smije se, i ja se plaćam i smijem, ne znam šta ću da radim u životu, mi ovdje, vidiš? Popravlja mi prst i leči mi kola. Ne, ozbilj, uzim, I feel good, i peva tamo, ja plaćam tamo, i ne znam šta ću da radim više. I feels. I feel. Nema to sve. Dobro, dalje. I sve o svemu Neca je ispričao koja se situacija došla, koja situacija se sve izdogađala, došao sam ovde na... Nije rekla da umro Gorbačov. Onda se desilo 2022. 2022. Došao sam, ušao sam ovde. Ti si sad pričao o 21. Dobro, čekaj, Ivane, jebote. Ne, pitam sam. Pričat ćeš i ti o tvojim bekama. O 21. Neće se pričao šta se desilo u 2022. Eto, ja sam došao ovde. Došao sam ovde, eto, pokazao sam možda... Ivane, tebi možda život počeo ovde. A nama te počeo rani. Tebi u Ukrajini počeo s nama. A tebi je život ispred nosa, pa ne gledaj. Ne može nijedan sat. Život je na 20 metara. Ajde, nemojte da se svađate, ima još pola sata. A to je, nemojte da se svađate. Ljudi, ajmo pola sata imamo još. Samo vaše. Evo, ja dve rečenice samo i to. Došao sam ovde, možda eto se pokazao nekom tom negativnom svetlu, zato što umem i ja da opsem po neki put i sve to. Zato što ja isto ne dam na svoju porodicu, to je svoje valjde normalna stvar, ja umem da uzvratim i to. I ja se sad ovde izvinjam javno, pošto nisam navikao da se izvinjam, nikad nisam ni rekao, ne znam da li je neko čuo izvini od mene. Evo, ja se sad javno izvinjam ljudima kojima sam opsuo, možda neki put majku ili bilo koga iz porodice. Neće se ponoviti, ja to samo radim u trenutku svoje slabosti, zato što kad se meni opsuje porodice, ja umem drugačije napravio da odragujem ovde, ne mogu, pa mora da psujem. Eto, potrudit ću se da se to više ne ponovi, jer ja svako večer i kad legnem ovde pre spavanja, molim se Bogu i jutro da se zahvalim Bogu što me probudio, zato što su me moji tako vaspitali. To je to sve što želim da... Evo ja hoću samo jednu stvar da kažem, svako ko je vređio našu majku zbog toga što nema zube, evo sada sam se setio toga, da, treba da bude svestan da je naša mama imala jako teško zdravstveno stanje i da je zbog te situacije izgubila zube, a vi se samo smejte dalje na to, ja ću se smejati vama kada budete imali kardinalne greške i to je to. Tako da to je to. Moja mama će uraditi zube, a vi kakvog ćete obraza izaći odavde vidjet ćemo. Evo ja samo nisam sad sam prekinuo. Nema veze, ja ću odavde da... Ja ću ovde... Ja ću odavde da izađem kako izađem. Ja imam te svoje greške, ostaću pri svom stavu, pri svom načinu
ponašanje, što god budem uradio, radit ću tako jer tako osjećam, ne zato što me zanima narod i to jer sam mjesec dana taj narod psovao. Sve jedno, želim svima da čestitam novu godinu, da čestitam Kristijanu Goluboviću na rođenju deteta, da je dete živo i zdravo. Sve najbolje i to je to. Hvala, Peco, izvoli, bebice. Bebiron. Pa deseta godina unazad uvek sam se bavio u decembru tom analitikom uspešnosti i neuspešnosti, tako da za mene je najuspešnije bila 2016. i 2018. kad sam postao otac. Ova godina isto tako počela. Upoznao sam Miljanu. Bilo je sve kako treba, imali smo te uspone i te neke padove. Kaži deci i majice da ih voliš najviše na svijetu. Ej, nema, što to radi? Izvini, Ivane. Šta si sam? Ivane, jedino ko mi nije sastanak, ovdje si ti. Ti čuti, molim. Neco, u pravu je, treba prvo njih da voli. Prošli smo svašta nešto ove godine. Izborili smo se sa svim što nam se desilo. Na kraju se desilo ovo da nismo zajedno, tako da smatram da je to meni najneuspešnija godina za svih 33 godine. Eto, toliko. Zato što nisi sa porodicom? Ne, nego sam ne, ja. Ne, nego što. Tako da, to je to. Hvala. Ne plaću, dragi. Gledaj da popraviš greške sa porodicom. Tako je, bebi. Polako, ja sam svoj uspeh prošle godine.